Želim da vas obavestim da u ovom trenutku, negde baš sada, smo prešli 2 miliona ljudi koji su primili bar jednu dozu. Pričamo o ljudima, ne pričamo o dozama, jer neretko se pojavljuje greška u različitim informativnim emisijama. Prvi put, dakle u ovom trenutku, u ovom sekundu, imamo 2 miliona ljudi koji su se vakcinisali bar jednom dozom. Dakle, oni će biti svi vakcinisani sa dve doze. A ako nešto malo manje, a možda u ovom trenutku i više, 1.400.000 je već vakcinisano drugom dozom. Dakle, ukupno smo dali gotovo 3,5 miliona doza, ali preko 2 miliona ljudi je primilo makar jednu dozu. Zašto ovo ističem? Zato što nam je potrebno mnogo više ljudi da primi vakcinu. Ja sam se radovao činjenici kada sam video da je, od kad je pušten ovaj telefon, da se ljudi prijave za 60 evra, da je to za užasno kratko vreme, imamo već više od milion prijavljenih. Aj, molim ljude da se prijave, ili ne moraju da se prijave, samo da budu tako revnosni kad su u pitanju vakcine.